Zašto sad pričaš? Pa ja sam plavo spavao cijelu noć, nisam ništa napravio. Boga ti, tvoga pogrešno ste bebu donijeli iz rodilišta. A, to? Pa nisam ja kriv za to. Ma da, sa tebe su sve drugi krivi. Pa šta je tebi? Oni meni dali pogrešnu bebu, pa misliš da sam ja išao po sobama i uzimao djecu? Šta pričaš? A to što ste spuštali bebu priko balkona, to zaboravio, jel? Nisam zaboravio. Djecu, po prozorima forsiraš, jel bi ti sad tu glavu očarafio? Pa daj, smiri se, tada ja nismo ništa forsirali. Ma šta nisi? Samo psihopata se može sjetiti konopca i cima djecu gore dole. Pa vidi, mi smo tog malog, najprije, baš onako polako spustili, a onda ovu našu curecu krasnu, mi smo baš onako nježno podizali, sve bilo u redu, dok mate se nije pojavio i počeo urlat. Ma budi sretan da se ja nisam pojavio.